Ćao, čao, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim šarene keksiće sa nutelom. Evo šta je potrebno. 370 g putera ili margarina, 100 g šećera u prahu, 480 g brašna, 1 kašičica kakao, 1 kašičica nutele i bit će nam potrebna još i nutela od koje ću napraviti kuglice i zamrznuti. Evo možete i ovako, da ne pravite kuglice, nego samo malo, otprilike pola kašičice stavite na tanjir i stavim u zamrzivač da se lepo stegne. Sada ću zamesiti testo, znači 480 g brašna, 100 g prah šećera i 370 g putera ili margarina. Evo, lepo sam namesila i sada ću ga podeliti na 3 dela i za to ću koristiti mačicu. U jedan deo ću dodati kašičicu kakava. U drugi deo kašičicu nutele. Svaki deo posebno stavim u kesu od zamrzivača. Lepo nastanjem. I stavim pola sata u frižider. Testo je stajalo pola sata u frižideru i sada ću praviti male kuglice. To ću meriti. Svaka će imati po 5 grama. Ovdje ću napraviti malo udubljenje i stavit ću zamrznutu nutelu. I stavljam u pripremljen prah. Spremne su za pečenje, rernu sam ugrela na 180 stepeni i reći ću vam kasnije koliko dugo sam ih pekla. Keksići su gotovi, pekla sam ih 15 minuta na 180 stepeni. Prijatno! Njam njam!